ti kao ok, mislim da... Mi ćemo vam ispričati kako to napravo i dalje teče, a iz toga ćete možda čuti neke stvari dva puta, ali drugačije u ovom pravo. Ali svakako ne isprekrijte i ako ima nešto što je bitnije, potkrijte ga vama ili ako se prelazi nešto što već znate, kažete da pređemo stvari koje vam možda ne izpošali. Tako da, ništa. Ovo priča koja traje već 5 godina. I nije još gotova. Ja bih trebao da imam premijeru ove godine, ali to su znači da je ovo nešto što se... Da smo... Da smo ostavili da ugodeli smo život. Evo što sam mislila da krenemo. Dakle, neki standardan život jednog dokumentarnog filma, a sad pričamo konkretno o celovečernim dokumentarnim koji su namijenjeni za bioskopsko pokazivanje za neki stilovski život. Znači, ne pričamo o TV emisijama ili nekim televizijskim dokumentacijama, jako će svi oni da vršiti ovo pravi da ćete na drugi način gledanje, prosto da znate zašto to trajete neko dugo i konkretno čemu na sad pričamo. Dakle, naravno, kreće se od neke ideje koja prolazi kroz neki razvoj, sad imate užasno puno klinika u Evropi koji vam pomažu da nešto što je ideja, ali nadam se više ideje, da to već priča, postoje nešto što je projekat koji se može prodati. To je cijela suština svih tih razvoja. I u suštini, kada stignete do neke tačke gde imate projekat koji može da se prodaje, vi ulazite u širokom životu gde pola mozga radi i procenje vašeg projekta, druga polovina mozga i usrećeno producenta, vam pomože i da organizuje produkciju u samom filmu. Ali pre nego što dođe do produkcije i kao ulaženje dublje, vi imate treninge, tu vrstu razvoja svoje ideje, možete da se pojavite sa jasno i koncizno napisano, ali još uvijek samo ideje. Da, dakle, negdje sad u ovom našem razgovoru, ja shvatim da ste vi između ove faze razvoja i faze produkcije, što mi smo dobro shvatili sa vašim projektima. Da, okej. Znači, financirani niste još. Znači, negdje ste između toga da imate razvijenu priču, znači, ne samo ideju za film, da biste razvili kako će on teći kao priča, napisali ste neki outline, kako ste ovim shvatili, znači imate ipak prezentaciju na papiru i imate ono što su prodajne tačke vašeg filma, znači ono što ga čini atraktivnim nekom, znači suština je to pitch, imate neku spiku s kojom sad vi zainteresujete drugi ljudi za taj film. Sljedeći korak za vas onda jeste ovo jurenje finansiranje i početak produkcije. Jurenje finansiranje se svodi u stvari najviše novi pitching koji se sastoji od treninga za pitch, koji vam se dešava pred svaki forum, pravilnje trebaju za pitch i onda tog foruma na kome vi testirate taj projekat. I negdje smo mislili da se najviše posvetilo danas ta dva tri aspekta, kako se radi trening, kako se sprema trailer i kako izgleda jedan forum. Negdje smo mislili srećiti na to, ali kako ste to već slušali, možemo srećiti na nešto drugo. U suštvu nismo slušali. A nismo? A trening je forum. Ne, pričam. Pričam. Dobro, i posle toga dolazi meni najmučniji deo, mislim, sa tome da se slažemo, najradatniji deo posla, to je taj follow-up. Pričamo, mislimo konkretno na follow-up koji radite odmah na forumu posle priča i follow-up koji radite godinu ili dve ili tri nakon što ste bili sa film. Follow-up znači propratne aktivnosti, tako ga znači. Vi pitujete, neko je zainteresovan, ali to nije kraj, jer on je samo zainteresovan. Kako vi dobijete ugovor od njih? Od čega se stoji taj ugovor? Kako vi pregovarate? Kako se to potpisuje? Kako vi njima isporučite? Kako oni vama plate? Kako vi ministarstvo financija se postavite da ne budete duplo oporezovani? Znači, to su sad... Mislim, to su 2 ili 3 godine rada nakon što ste isfinansirali. Ali konkretno da to funkcioniše na pitch forumima, uglavnom je da, ok, izašli ste pitch, ljudi se javno izjasne šta misle, postavljaju neko pitanje iz toga, ko kako reaguje. A strašno pomaže da organizatori pitching foruma, to uglavnom i rade, hvataju beleške. Onda vi posle toga dobijete svaku reč koju neko izgovorio u tom javnom diskusiji, onda imate konkretno, ovo su jako interesovani, ovo su vas totalno boli i ne rade žele. E onda kao s tim u vezi, tim ljudima koji su zainteresovani, pesite da komunicirate s njima nadalje, da šaljete mailove, da im kažete ok, mi smo sada imali još 10 dana snimanja, možemo da vam pošaljemo
trailer koji je malo duži da vidite kako nadalje on, kakav je taj naš sirov materijal. Ili otkrili smo neku super arhivu ili gde su se novi twins, naši neki da bi ono blizak, ne bitno nešto, s tim da vi obaveštavate da se nešto ugodimo novo desilo i oni ostaju u toku, stari. Eto, to je mislim, sad ukratko vraćaju znači, to je ukratko follow-up koji priča za sebe, dakle priča je stvari početak jednog dugog putovanja, ne kraj jednog dugog putovanja. I posle toga dolazi ta strategija distribucije, znači šta vi radite, ne u trenutku kad imate završen film, nego šta se morate da spremite za trenutak kad god imate završen film, da bi taj film što uzbrašnije zaživa. Eto, to je nešto što bi sad bio što put s kojim ćemo vidjeti da sprovedemo što se tiče našeg projekta, kako smo prošle svakog od ovih koraka, to mi je bila ideja da u nekom konkretnom primjeru sve ovo ispričamo kako će možda biti jasno. Tako da, razvoj našeg projekta. Ovako. Počelo mi se ideju koju sam ja imala 2004. godine. Htjela sam napravim dokumentarni film o filmskom gradu. Ne znam da li vas bio gledao o filmskom gradu, ali o filmu, ali to meni bilo pogotovo to, pošto sam bila student na FDU iz vreme bombardovanja i onda smo tamo radili neku rasvetu i to je bilo užasno, neko kako mrtvo i zapuštene, meni to bilo jedno fascinantno mesto i bilo sam kod njega, ja ovo ne znamo da napričamo o tome, tu ima stolini zaposlenih ljudi i dalje koji ne rade ništa, tamo nisam ne htjela 20 godina, ali oni kao nešto tu rade i sve što dao napričam to smo rade. I otešla na neke radionice razvoja projekata gde mi je odrešteno, ok, to ti sad mi je bila, ali sad ću ti pričati o filmu, sam to nešto desi. Onda sam ja krenula s idejom dobro napredila bih filmu, to je filmski kratak prode, privatizaciju, to dešava, ta privatizacija se tam danas nije desila, tako da ta potencijalna priča nije mogla se desiti. Onda mi neko priložio, pa dobro, kao ću biti istorijski dokumentarac, da bih priča što se tu nekad dešava, da ne bude samo ovaj verite, znači da ja snimam kako ti sada danas, nego da bi bacio neku arhivu, bla, bla, bla. I ja sam jedna godina dana radila na tome da tu ideju za dokumentarni film u Zinovskom gradu pretvorim u priču. I tu se Ima negdje uključila, drugo kad je to već postojalo kao neka priča, i ja sve smo zajedno tu ideju priče spakovali u projektu da smo predstavili. Znači, to je bio taj neki prvi korak, on se sveo na to da sam ja išla okolo i intervjuisala gomila ljudi, izabrala koga bi bile likovi, obišla je gomila arhiva da vidim šta postoje da pisut materijala iz Svjetskog grada, išla tamo malo s njim uckala sama, malo se snimati, mi prosto da vidim kako je jedan na mene, kako to se izgleda, šta bi to sve moglo. I to je recimo trajalo 6 mjeseci, ne to bilo. Mislim, to je baš, jako se brzo stvorilo što su priča. Dakle, onda je počela faza razvoja. Onda sam ja napisala nekih 3 lista. Film je tako popolno drugačiji naslov i bio popolno drugačiji orijentisan. I primili su me na neki forum, to je neki trening u Parizu koji se zove Archidoc, koji se bavi razvojem filmova koji su zasnovani na filmu. I tu vas nauče kako da koristite arhivski materijal, prava, upotreba arhivskog materijala, ugovori s arhivama, korištenje, bla, bla, bla. Ali su mi pomogli i da razvijem, to je to ovo jače dok ovo prvo što vam piše. To vam je u Francuskoj, to je sad malo drugačije izgleda, traje godinu dana, ali za svaki dan posebno možemo posebno pričati kako se prijavljuje, šta je potrebno i tako dalje. Ali to je neki program u Francuskoj koji služi tome da razvijete dokumentacije koje su zatvorene i arhivskog materijala. I uz pomoć toga su me primili na neki pitching forum na festivalu u Solunu, to mi je bio prvi pitching forum u životu. I tamo sam otišla sa jednim trailerom koji smo izmontirali, ja i jedan moj kolega. Možda znate, ono se napravio film koji se zove Phantom. Ja vam zove, smo čistinje sam stavila i izmontirala neki trailer, u tom trailer nisam imala. Znači, ovo sve vam pričam bez dinara, nisam imala i dinara ni za šta. Nisam nikog bila intervjuisala, dakle ja sam imala neku kameru, drndaku s kojom smo otišli u Avalu, snimili recimo 2 sata materijala, otišla sam u kinoteku, izmolila u direktora Zatnog arhiva kinoteki da mi nabaci na jedan DVD neki arhivski materijal, što on se stvarno bio divo učinio, onako kao. Ja sam nekada znate, prema sam neki forum, da ja sam prestižna, da ja bi strašno ono nekako pokažem, da ja znam kako košta, da nemam para, bla, bla, bla. On je rekao, može, jeste meni dali, znači, moći kažem, vaša mladost je na vašoj strani, puno ljudi će vam i dati susjed, zato što ste mladi i nemate para, i to treba da znate i da iskoristite. I mi smo sjeli jedne noći i izmontirali to tih 2 sata što ima snimljeno materijala i tih 7 minuta što ste arhivu što ja dobila i to je kao bio moj prvi trailer. Pustit ćemo vam kasnije da vidite koliko je to loše, a stvarno je loše. Ali to nešto, slika na ekranu, mislim, sad je već, pazite, to je bilo 2005. godina, tad je još možda je bilo prihvatljivo da se pojavite na pitching forum bez trailera. Danas to, znači, ne možete apsolutno ne prihvatljivo da budete. Tako da, svi su bili zadovoljni što imam nešto da pokažem, bolje to nego da nemam ništa da pokažem. E onda
su i na tom prvom pitching forumu u Solomu mi se desilo čudo, žena sa finske televizije i rekla da, to je dobro. Sjela sam s njom na sastanak posle pitcha i žena mi je, to nisam nikad doživjela, ja sam sjela, ona sam pogledala i rekla imamo 5 minuta. Dakle, ja kupujem tvoj film, 2 emisovanja na 3 godine, posle ću ti istići ti ugovor moje sekretarice do kraja nedelje. Lepo zvuči, s tim što naravno taj novac dobijete kad isporučite film, znači nije da sam dobila pomoć da napravim film, ali kao jedan je to delo profesionalno, ja sam tako prodala tu ideju, da. I onda sam primili na taj Discovery Campus Master School. Tu je već trebalo imati producenta da bi se delali jako ozbiljno. I to je program koji traje godinu dana i koji je izvan reda. I koji bi vam stvarno preporučila, mislim sad je možda rano i za vas i zvuči projekata koji imate, ali pratite njih, gledajte koji projekte biraju, to je super korisna stvar. To traje godinu dana, to su 4 sesije od ponedelja dana. Svaka se bavi nekim drugim polovici stvari, jedna se bavi idejom i tim. Ono što čime ste se bi otprilike bavili, kako da taj materijal koji ćete i kasnije nekom pokazati bude super napisan, super ušutkan, onaj prvi je više bio vedel za režu i scenariju. Treći se bavio distribucijom, ali imao tehničkim uslovima snimanja i uopšte cijelom tom problematikom. I četvrti je konačan, gde vi radite svoj pitch u okviru Leipzig festivala, oni imaju dogovor sa festivalom u Leipzigu da njihovi polaznici, a to je svako godine 15 projekata, odvojeno bi nekim zajednicom, kako centri itd. Tako da to smo prošli. I ključan aspekt toga je da vam oni daju, mislim, to je učinjeni kada se primjer besplatno s tim što vi imate obavezu da im platite 15.000 evra kad završite film. Ali oni vam daju 3.500 evra koji ste vi imate slobodu da iskoristite da snimite trailer s tim parom. Što je za nas bilo užije to na toj posljednji sesiji bez trailera. I ta posljednja sesija je trajena i dana. Čudio se nam je to neke sad i dobro. Da, ja se jedin producija, blabla, ajde se skrinu. Znači taj pitching, trening traje 5 dana, 5 dana vas oni maltretiraju za ono, kaži mi tvoj pitch, onda ga oni snime pa vam puste, blabla. I kaže film od proizvoda koji sada može da se da se fino menja i da mu se ono ne se rada. Znači, i onda ide taj forum i tu vas spreme, znači ko će biti oko stola, kažu mu taj zainteresovan za prirodu, ovaj zainteresovan za naučne dokumentacije, ovaj kupuje samo od filmove 70 minuta, ovaj kupuje samo od 27 minuta, da će da vi znate kako pričate. Da li je to malo surovost cijelog tog Discovery Campus Master School, što oni nemaju pretenzije da oni vam pomoću da bi napravite umetnički film. Oni vam pomoću da prodate tržište. I strašno nas uči da razumete da to tržište ima svoje zahteve i vi morate da spakujete svoje projekte da se uklopi nečije zahteve. Znači, tu nema mnogo priče artisti, vrednosti, ne, mislim, to je stvarno... Zato tako i biraju od tih 15 projekata koje uzmu na godinu danasku školu. Da, ali to ima potencijal da se to uzme. Ali sve i druge strane i pored te slovnosti, u smislu teme i tog formata koji se prode na televizijama, a ne nešto drugo što je mnogo alternativnije, imate tu malo otkrinuta vrata i u komunikaciji sa svim tim ljudima, mišljenje editor me dok je inače strašno teško doći, jer ste nekako učenici Discovery Campusa, pa imate kao neku malu povlasticu i mnogo bolju poziciju za tu neku inicijalnu komunikaciju sa svim tim ljudima. Da, to vam je apsolutno kao preporuka. Kako se tu primjeri, onda verite da vam oni daju 2 minuta njihovo vreme. To je kao, mislim, tako je prilike izgleda. I onda, posle kod Master School-a smo mi tu taj performance izvela još jedna 3-4 puta na različnim sličnim forumima i to ćemo sad da treba ne pričati kako to izgledalo. U suštini point je da vi mislite da ste stigli do kraja, a ne da niste na kraju, nego ste na početku. I to je onda trajalo još godinu dana razne neke pičke forume. Point od toga je da dok gledate ovu levu stranu, znači pitching, training, trailer, forum, apsolutno ne smete zapostaviti desnu stranu. Znači, najveći autobok koji možete sami sebi da date je da čekate da nađete pare da biste dakle, vi apsolutno morate na bilo koji način da se nastavite, da radite snimanje, da jurite arhivu, da krenete nešto da montirate bez para. I to je moguće zato što ako je priroda vašeg projekta tako da vi radite umetnički dokumentarac, puno ljudi oko vas želi tu referencu da je učestvovala na takvom filmu. Dakle, snimatelj će biti raspoložen da radi za džel, tražar će biti raspoložen da montira za džel. Ima puno ljudi tu koji će biti spremni da to rade zato što je posla malo, a ta vrsta referencija je strašno dragocena.
Tako da nemojte da mislite da ako nemate pare, ne možete da radite. Vi morate da radite, čak i ako nemate pare. Pitanje je samo da upoznate, da se umrežite, da upoznate ljudi koji su raspoloženi, poznate kameru, koji su raspoloženi, poznate kompjuter, bla bla bla, ali vi apsolutno morate da radite. Nemojte sebi dozvolite da ne snimate zato što nemate pare. Jer evo, mi i dan danas trebamo početi sa snimanjem filma, mi dalje smo zatvorili budžet za naš film. A film će izaći ove godine i jako da mi zatvorim budžet, zato što je puno ljudi prihvatilo da im se plati kad se bude gotovo. Tako da, nemojte misliti, nije pitching sveti ključ koji sad vas vodi u svet pravilna filma. Vi pravite filmu potpuno nezavisno od pitchinga. Taj pitching je dobar samo zato što vam omogućuje da plasirate film van iz Srbije, a zašto je bitno plasirati van iz Srbije, zato ćemo pričati o nekih pola sati kad filmu toga kako izgleda dalje u Srbiji. Niti je moguće isfinansirati ceo film na ovaj način. Ovo je samo jedan onako zanimljiv način da se budžet dopuni, ali i da se o vašem filmu i o vama čuje u tom svijetu koji uopšte nije mnogo velik, nema tu previše ljudi, tu ima nekih onako 50 do 100 ozbiljnih igrača koji se ponavljaju na svim tim pičnim forumima, trenicima, prosto ljudi koji odlučuju su, vi posle jednog ili dva ovakva iskustva negde imate taj Suštite sledeća, ti pičenici su odkreza iz nekih festivala. Znači, vaš pič čuje i selektor festivala. I direktor filmskog fonda koji je vezan za taj festival. I od jedan put, oni su čuli za vas i vi kad cijelite toga se prijavite na taj festival sa gotovim filmom, kaže, ja osjećam stvari su pičkali pre 3 godine i to je dragoceno. Ja sam pokušala neku neku statistiku, nemam ovo što kažem da li će tačno niti ko je to izrečno, ali kao prosek je da 40% budžeta vašeg filma će biti isfinansirano od strane pičera. Ostaje 60% su sponzorstva, filmski fondovi i drugi stvari. Znači, nije taj pitch ključ da se zatvori financijska konstrukcija filma. Budite svesni, ali je dobar jer znaju za vas, znaju za vaš film, hoćete li neki festival, oni su već čuli za vas, to vam puno pomaže. Zato su dragoceni. To je za nalaženje para, ali za to nisu toliko dragoceni. Ali dobro. Na prilike vam je to priča. Dakle, samo nemojte da stanete i da čekate, jer snimit ćete vaš film bez tih pičeva. To je samo onako još jedan način da ti imate kraj vašeg filma, i onda follow-up. Follow-up posle pitcha izgleda ovako. Ima haotična varijanta i organizovana varijanta. Haotična varijanta izgleda ovako. Oko stola sede ljudi kao što vi sad sedite, vi stojite ovdje ispitchovali ste, i oni su kao neke pijane grofice, digli ruke i rekli I'm in. I sad ste vi u fazonu, there, BBC je rekao I'm in, pozvali smo BBC-u. I onda vam kažu, find me during the break. I sad, posle vas bude još 5 pičeva i onda bude break i svih 5 je dobilo poruku find me during the break i sad vas 6 kreće ovako preko sobe da trči prema istoj osobi jer break traje 10 minuta. Ko prvi stigne, taj dobije 2 minuta ili 3 minuta, ostali ovako stoje i razvijate strategiju s producentom, ko će stoji iza leđa da mu uhvati pogled da kad se ovaj skloni i on uleti, to je užasno ponižavajuće. Mislim, baš se osjećate kao ne znam, kao na ulici, mi užasno ponižavajući sad ima ljudi kojima to lakše ide, ljudima kojima teže ide, ja imam užasnu blokadu s tim, da ja sad kao nekog učem za rukav, nađete nekog ko tome malo odjelni, malo manje neprijatelj, sad razvijete strategiju, ja ću, da se mi su imali taj slučaj na Zagreb boksu, on je na ručak, pa se vi čekate između supe i obroka, kad ja da odnese supu da vi prikrčite s papirom, prije što mu stigne ručak, mislim, to su užasno neke neprijatne situacije koje možete da se spremite. To je kaotično. Organizovana varijanta je da su organizatori skapirali da to ne može tako i da su hvatili gledačke za vreme pičeva i da čim se završe pičevi objavljaju jednu tabelu na kojoj piše 5 i 15, Cinema Komunisto ima 2 minuta kod Komisije i Etras BBC jer bi se rekao da zainteresovan, pa 2 minuta kod Finjske televizije jer su oni zainteresovani, pa 2 minuta kod Grka i vi vrlo uredno, znači to su sofe, ono jedan na jedan, i po satnici vi sedate i pričate. To je mnogo elegantnije i nekako ne osjećate se baš kao toliki jad. Ali opet se pojavi neko ko me nije u tabeli dato, koji vam uleti na mesto i sad vi kao ljuti, ali ne pokažete da ne ispadnete jadni. Mislim, to su ovako, to su užasno stresne situacije. Samo da unapred znate, to je baš, a kao super ste pičovali, cijela sala je tapšala, svi su likali, to je sjajno, mene to zanima. A vi u stvari tek sledi to cime. A da ne pričamo o tome da odlazite kući. Da. I da ne prešljate kući i imate, znači tu najbolja stvar koja može se desiti, to što se meni, to sam tek posla shvatila, to sam tom ženom svjetske televizije, bilo čudo, da znači na tom konkretnom sastanku od tih 2 minuta posle pičeva neko kaže ovo su moji uslovi, ovoliko para za ovoliko godina, ovoliko emitovanja,
stići će vam taj, to se zove letter of commitment, to prvo pismo dogovora će vam stići ono na kuću za dve. To je, mislim, možete da shvatite da se stvarno se jako može. Najveći slučaj će vam na tom sastanku reći, mene ovo jako zanima, pošaljite mi još materijale, ja bih htio da vidim malo više ako ste već nešto snimili. Ja ću se vratiti svom šefu, preneću mu naš razgovor i kao keep in touch. To keep in touch, mislim, to je sad, šta vam se desi kad idete kući. Da, tako puni nade i sa super, sa ono 10 ljudi koji su rekli da su skroz in, da ih strašno zanima i da obavezno im pošaljite sva dokumenta i sve ono, materijale. I da potrošite gomilu vremena i para. Šaljite se tekstom da stigne. To... I nikom se ne jave. I nedelja, i dve nedelje, i nedelje. Pustite da se oni vama javaju, se ono nikad ne će javiti, jer posle tog jednog ključnog foruma koji god daje, on dobiju na primjer 150 takvih. I od toga sad neće biti problem, jer su forum na forum, znači vaš projekat je za njih, to kada su ga dali pre 10 godina, ne pre 2 dana, znači... oni dobiju, ja, on, neko mi je čak i rekao, oni dobiju godišnje oko 1000 projekata, ono je svako od njih. Znači, gdje čujete da njima na 100 lezi primjava projekta? Vaš je, znači, ako ste im dali pred 5 dana, vaš je već da do neke gomile. To je prosto nevjerovatno. I onda vi se jedan se smišljate, da te je. Kako da se naravno malo razlikujete od tih nekih drugih ljudi i kako da, naravno, ideja je prva stvar koja će da prodavaš projekat. Ideja dobra, onda vam je odmah lakše. Sad vi krenete, mislim, sad imate puno stvari tu. Mi smo na kraju naš zaključak je bio da je najefektivnije da ona, kad je neki pitching koji je jako blizu, znači Zagreb, Solun, nije bitno, sedi na tome vozi ili te, ode tamo, pojavi se i remember me, vi ste nam obećali, ovo se nismo čuli i da ne opet, ali sad vi ulećete nekom drugom, u stvari termin, jer ti su sad pitchovali, vi ste pitchovali pre 3 meseca, ali vi morate da uputite ljude tu. I svaki put morate da im date nešto novo, znači da oni shvate da vi napredujete sa svojim projektom. Da će to da bude 5 minuta novih na onaj materijal koji su već videli ili informaciju o tome da ste među vremenu dobili novac od ovog i ovog fonda ili možda još neka druga televizija zainteresovana za vaš film jer su oni mnogo komatni sa tim da uđu kada je neko već rešio da rizikuje budući da ste vi mladi, novi, nemate 30 filmova iza sebe i ostalo. Tako da je to je sad ima priča oko paralelnog rada, ali morate li pokušati da ste vi radili na filmu kada ste se posljednji put s njima videli. Neko vas ne pita da li ste našli pare, to odnoću ne. Nego, ok, dok se stigneš da se novo desi, da nešto novo mi ispričate, onda vi kao nekako super, nego to što vam se desi na snimanje. Onda su vi kao nasmije, bla, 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 vi ste nekako zavljaju se. To je tako, to je užasno. Da, frustrirajuće je održavati pažnju nekome koje, čija je pažnja rasuta na nos. I onda ko neki siročić, ja ovako se otvorim laptop prema lini, imaju vremena da vi pokrenete laptop. Znači ja se otvorim laptop na trčim, ona ide 5 koraka ispred, uhvati ga, ja ga pitrčavam, puštam, umiraš se zvanite koliko je to, u stvari punžavić, znači baš punžavić, ali kao dobro, to je igra, svi se toga igramo, bog za kako nam je super, svi smo tu na nekim kućnim pojavima, podajem stranim televizijom i mogu smo ovo stvari. To je kao fora, u stvari je, mislim, ja, ali ne gledam. To je sve koji zajedno postoje sve i tako funkcioniše. I to je taj follow-up. Znači follow-up, pazite, evo, austrijska televizija je najbolji prijedlog. Da. Čovjek s austrijske televizije. Pogleda da priče naput, odušite se. Ajme, super, kažemo mi. Pošljamo 15 mailova, nevi se, odemo na nekim dupničnom forumu, ovdje istom forumu, i opet pričamo pred njim, a i mi, njemu je to sjajno. Ja kažem, pa mi smo imamo pričali pre 6 mjeseci i od tako slali mene, ne, on je jako zao, to sam stvarno izvinjala, evo čim dođe kući, ona vam šalje tada tim komentar. Prođe 6 mjeseci, nema lako komentar, ona odi nahvata ga opet nekde u Grčkoj, jeste, evo samo što nije, sad će ona nam pošle, znači pazite, on je zainteresovan i ne juri ima nekog ko nije, nego juri nekog ko jeste. I na kraju mu napišemo, mi konkurišemo za neki filmski fond za koji je važno se podnese dokumentacija koja je sve televizija ušla, nama je neophodno njihovo pismo. Rok je za 2 nedelje, 3 nedelje kasnije stiže odgovor, jo, ja se stvarno izvinjam, ali bi vama još uvijek koristilo to pismo. Vi stigne pismo. Znači sad imamo na papiru gde on kupio naš film provizorno i odemo da mu pokažemo, opet nađemo ga negdje, pokažemo mu pola sata, ovog Boga kako zadovoljamo, sad će ugovor, nego ugovor da naravno nije stigao. A on je kao kupio naš film. Znači, to je jedan mukotrpan proces i u suštini producent u nekom trenutku postane ono angažovan samo tim. Da se javlja,
Mislim, imamo kolegi koji je tu i deci se rađaju po kojoj izbri projekta, oni šalju slike beba, evo koji mi prizor, zrgo. Samo da ste u nekom kontaktu da se oni sećaju i vas, mislim, to se onako... Mislim, nije da vas dekuražira, to je bitno da ste prisutni, ali znaju za vas, to je evropska dokumentarna scena. I vi jeste prisutni na njoj, i vi jeste neki ozbiljni autori, ti ljudi stvarno znaju za vas, ali prosto to nije neka magična rešenja financijalnih filmova. I eto, stižemo do kraja razvoja našeg projekta, znači mi smo sad na nekom kraju montaže, imamo neke televizije koje su kupile naš film, imamo gomilu televizije koja je vrlo zainteresovana za film, ali nikako da stignemo do toga, da li to sad nama kao napred kupe, pa se nadam da će kupiti čim ga budu videli. Ali, poenta je da vi, u suštini, ne mislim da preterujem ako vam kažem da gdje god odete na nekim pičnim forum u Evropi, ako spomenete Sinema Komunistu, oni će reći, a znam za film. Što je za nas puno, znači to je rezultat, ali je naša investicija od tih foruma. Festivali znaju za film, ozbiljni festivali su nekaj bi bilo brzo, da ga puste, televizije znaju za film, i to je neki PR koji su mi uradili. Mislim, u suštini se na to sve, da, i to je vrlo kolosno, najtako da kažem. I to je 4 godine naša života. E sad, u 35 minuta, mislili smo da mu prvo pokažemo, ja sam pre nego što smo otišli na taj prvi pitching forum, rešila da odem na jedan pitching forum u Češkoj i prosto vidim kako to izgleda. Jer nisam htjela da im da pitchujem, a da nikad nisam videla kako to izgleda, niti kako svojite pitati. I otišla sam na taj pitching forum u Ihlavi 2004. godine i ponela svoju kameru i snimila ga u stvari. I sad sam mu izmontirala nekih ono 10 minuta da vidite kako izgledaju. Taj je možda baš za vas zanimljiv, zato što je to forum na kojem se pričaju isključivo projekti iz Istočne Evrope. Dakle, to je baš forum za ljude koji imaju projekte i teme sa kao ovih prostora za televiziju u Evropi. Sad tu smo izmontirali nekih 10-15 minuta. Možemo da pustimo ovo sad ili da preskočimo ovo da se vratimo na ovo kasnije, ne znam šta je. Može. Ne znam kako da radim. Sam gurnula ovu par kora. Nije titlovano, nadam se da vam engleski nije problem. Dobro, mi zvuk je djene, ali jedna što ja ću preko kako to ove... Znači, ovako, da radi, hvaću. I ja, zvuk šta radim sa zvukom? Ništa vam, to je zvuk? Da, ne možemo zakačiti neku poru. Možeš. Mikrofon. Da.
Ovo vam je u Iklavi, znači u redu sve neko mišlje jeretovi, ispred svakog njega stoji tabo kako se zove. Ovo je publika koja je zamislila da bude maksimalno energična i zainteresna i tako dalje. Ovo je naš austrijski pešnji gest. Ovo je tamo piknja koja je kupila film. A ovaj čelovi desni je Bog u sredku, kako je trošeno čuprivi predstav sa divizija. I sad to izgleda ovako, znači imate sempre i režisera, oni pričaju, oni ljudi komentarišu i otprilike ovaj to... Svatno sam da ste gledali film sa Itfe, kako se gleda na Itfe.